za perecu! A nisam rekla za perecu, nego za decu! Pa dobro, ja sam ta deca! Pa evo im ovde da nam raze! Čekaju te da dođeš da im podeliš poklone! Dolazi! Abracabuc!
Sunday.
Sonđer, babe, ja stvarno ne znam šta da ti kažem. On je načisto po detinjiju. A kako to misliš? Pa, ljudi kao da je sve zaboravio. Ponaša se kao dečak od 8,5 godina, ej! A da nije neka čarolija u pisaku? A šta da radimo? Pa kako pite da mraza da podelimo paketiju? Pa načisto smo propali! Izvinite, gospodo! Pardon, da se prvo predstavim. Ja sam čuvena Milka, ma hoću da kažem, Milka Gavilović, estradna zvezda. O, pa da bi došli. Da li možda znate put do južnog fora? Naravno, idete ovamo desno. Onda idete 6 koraka polu levo, a onda idete 7 sitnih koraka polu desno i onda samo pravo. Baš vam hvala. Nema na čemu. Pa nikada se neću snaći. Pa ne znam šta da radim. Pa možda vam možemo pomoći. A je. Teško. A teško, teško. Jaoj. Pa meni niko ne može pomoći. Dobro, recite mi u čemu je problem. Pa znate šta. Pa pozvana sam na doček nove godine kod rođaka. Ali kako oni žive na južnom polu, pa ja ne znam kako da stignem tamo. Jednostavno sam se izgubila. A pored toga, kosovi su bili preteški, pa sam morala da ih ostavim u hotelu. E, sad ne znam, ni put do hotela, ni put do južnog pola. Pa ne znam ni šta da radim. Polako, smirite se. Ja znam put do hotela. Samo ćemo vas zamoliti da nam malo pričuvate paketiće dok mi ne pronađemo da nas da ih podeli ovoj divnoj deci. A onda vas vodimo u hotel po stvari. Ne laži! Čekaj, čekaj!
Prestanite više da se izmotavate s njim. Jo, pa koliko puta treba da vam kažem, nisam ja Deda Mraz. I ko je pa sad devojka? Pa ona malo čas izgubila se i baš je bila jadna. Pa ostavili smo je da nam čuva paketiće. Pa, paketići! Ne, paketića! Premarila nas je kokoška jedna! Pa ukrala nam je sve paketiće! Sigurna je ona kriva što se Deda Mraz ničega ne seća. I šta ćemo sad? Deda Mraz je pod Dedinjem. A vi ste tu, a paketići su nestali. Deda Mraz! Deda Mraze, sjeti se južnog pola. Sjeti se svog ledenog dvorca na vrhu ledene planine, gde cele godine pakuješ poklade za ove divne mališane. Pomisli na Ivase, pa pomisli nam na Klavišu, na Srećka, na Veseljka. Na Novu godinu. Na Staru godinu. Na Balone. Na Lampione. I na Jelku. Jao, jao, sjetio sam se. E, hvala Bogu. I okeanu, i bio je red. Pa naravno da se sjetio. E, hvala Bogu. I okeanu. Pa zaboravio sam da okitim Jelku. Jao. Idem kući da okitim Jelku i Deda Mraz dolazi sigurno. Deda Mraz, Deda Mraz. Stani! Nema mi druge nego da mu dam svoje čarobni napitak. Mraziću! Mraziću, što ne bi popio jednu šolju vrelog čaja da se ne bi smrznao na putu do kuće? Jel važi? Važi, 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 pravi drug! Ajde, sedi! Moji paketići su moji, samo moji, ti čini, što je li jasno? Jasno. Sto, mojkova, vraćaj paketiće.
si baš toliko pametna. Evo, hajde da se mi takmičimo zagonetkama, u pevanju i brzalicama. Ako pobediš, papirići ostaju tebi. Ali ako mi pobedimo, vraćaš papirtiće i laži. Mi da pobedite. Naravno da laži, dokazat ću vam da sam ja najpametnija i onda će ovog puta opet da odostanete bez papirtića. Eto, da čujem ti tako. Eto, izvolite, vi prvi dan imaju prednost. Ma to ti je nikakav problem da čujem. Zagoretku! Evo, šta je to? Bele koke s neba pale, naša vrata zatrpale. Evo! Pa da su snežne kokulice. Da čujem nešto teže, ovo je bilo. A, šta je ovo? Ruke nema. Nema. Zube nema. Nema. Ali tako je. Sada kreće šok, ti podigni sad noge i suđe rok i vrti
Nova godina! Srećna!